Tokom emisije gledanja snimaka došlo je do nikada žešće svađe Anđele Đuričić i Ane Ćurčić. Mi smo se sprdali sa vašim seksom, nebitna si ti, maco, rekla je Ana Anđeli. Da, vi ste preljubnica, rekla je njoj Anđela. Sram te bilo, šta si ti meni dozvolio? Da meni Anđela priča da sam preljubnica. Da li si ikada video Taru Simov kod mene kući, rekla je Ana Zvezdanu. Kako da vidi kad te varao, sine, rekla je Anđela. Nije ona bila drugarica od Ša, ali su se družili ovdje. Ja znam njen fazon, Ša bio je bio drug, gotivan je, rekao je Zvezdan. Bila je kod nas kući dva puta. Ja znam Taru Simov pre Ša. Tebi ovo nije normalno, a nešto drugo ti je normalno, rekla je Ana. Prije toga Anđela je napala Anu da je ugostila Taru Simov u svojoj kući jer je drugarica njene čerke. Upravo kada je Tara diskvalifikovana iz zadruge zbog nasrtaja na Ivanu Šopić. Tako da je Anđela napala Anu kako je tada ljubavnicu primila u svoju kuću.